IPARD je jedan instrument Europske unije za zemlje koje se nalaze u predpristupnoj fazi. Dobiti su velike, naravno. Očekuje se da ovaj IPARD budžet, odnosno već je koncipiran na nekde od 230 miliona evra. Taj novac je podeljen na tri različite mere. Mi pričamo ovde o meri 7 danas, zato što lično smatram, a i tako je u razgovoru sa predstavnicama grada Pirota negde dogovoreno, da Pirot ima te komparativne prednosti, posebno kad se priča o seoskom turizmu i ruralnom turizmu. Smatram da, da je jako važno da ljudi negde pravovremeno dobiju informaciju o načinu kako mogu da ostvare sredstva preko tog IPARD programa i eventualno da, ukoliko to ne uspeju u ovom krugu koji se završava 1. oktobra, pronađu svoju priliku i šansu u sledećem krugu. IPARD je koncipiran tako, moram da kažem da je budžet izdvojen za ovu meru negde oko 23 miliona eura za meru 7, pričam, znači ona se tačno zove diversifikacija poljoprivrednog gazdinstva i razvoj poslovanja. Smatram da je dobra prilika i šansa da ljudi koji su zainteresovani registrovana poljoprivredna gazdinstva i preduzetnici koji su zainteresovani i vide sebe i svoje poslovanje, svoju budućnost negde u seoskom turizmu, da iskoriste ovu šansu. Ono što je karakteristično za IPARD je da je on zahteva to predfinansiranje, a da se kasnije ta sredstva, u ovom slučaju i do 65%, vraćaju od strane Evropske unije i države. Znači, tako da smatramo da za početak, ako ljudi dobiju pravu informaciju, oni će u odnosu na to imati i negde veštinu i saznanja kako da eventualno identifikuju neke njihove prednosti koje danas imaju, a možda nisu svesni da mogu da ostvare preko ovih instrumenata pomoći. Tu je negde i cilj ove današnje radionice. Smatram da je ova radionica koncipirana tako da pruži dovoljno informacija da registrovanom poljoprivrednom proizvođaču, odnosno preduzetniku, da prosto informiše ga šta je to što treba, a da u odnosu na to postoje službe koje mogu svakako da pruže pomoć prilikom samog konkurisanja. Znači, naša namera ovde nije svakako da svi ove ljudi odavde izađu sa kompletnim znanjem, to zahteva malo više vremena i više ovakvih radionica i drugog tipa, ali ja mislim da smo postigli naš cilj ako ove ljude informišemo dovoljno, ako ništa više, da znaju šta ne znaju, i da u odnosu na to potraže pomoć od službi koje inače postoje i na teritoriji grada Pirota, pričamo o poljoprivrednoj službi unutar opštine, pričamo o savetodavnim službama, poljoprivrednim savetodavnim službama, pričam naravno i o našoj agenciji gde smo dostupni za sve neke dalje informacije, smernice, savete i neko praćenje realizacije mera.